Pašić. Pašiću. Izvolite, druže, pukovniče. Jebo sam ti majku. Razumem, druže pukovniče. Šta razumeš? Ništa, druže pukovniče. A ništa ne razumeš. Jebo sam ti milu majku, Pašiću. Druže pukovniče. Ćuti! Ko ti je dao pravo da govoriš? Ko je ona pička koju si mi poslao? Pa jutro sam ga poslao, druže pukovnič. Ma pitam te, govno bosansko, koja ona plače pička što pada u nesvest? Što si je poslao da me obruka pred novinarima? Rekao mi da si ga ti natero da ide u Beograd. Pa mamu ti jebe, mene si našao da zajebavaš. Druže pukovniče, nisam ja sam se javio, druže pukovniče, sam je rekao da bi on da ide pješke. Nije se sam javio, nemoj da lažeš. Druže pukovniče, dozvolite... Ne loži, Pašiću. Nego sad lepo, ko čovek, reci. Hteo sam da zajebem pukovnika. Nisam, druže, pukovniče, nisam, imam svjedoka za to. Jesi, Pašiću, jesi. Hteo si da me zajebeš i zajebo si me. Svaka čast. Ajoj, kako ću da te zjebem, Pašiću. Ko vašku ću da te zgnječim, čobanine jedan. Druže, pukovniče, dozvolite, molim vas. Čuti, konjino! Sad me dobro slušaj. Nemoj više da mi šalješ one tvoje molbe za prekomandu. Džaba ti je. Svaku tvoju molbu koja dođe. Ja ću lično da pocepam i bacim u džubre. Neće da mi mrdeš sa te plavenčine. Razumeš, Pašiću, ti si mrtav čovjek. Mrtvak. Ima vukovi da te pojedu. Pičko, jesi tu? Ajde, odjebi majmune. Šta ti rekao? To što si čuo, kažem ti da odjebeš majmune, jedan majmunski. Eto to da ti kažem ja. Poljubi me u dupe i posrijem ti se na svaki cvijet koji si posadio, eto. Ti je večna slava, Pašiću.